Dokazala se i kao sjajna pjevačica, sad će nam pokazati je li dobra zagorska snaha, odnosno je li uspjela svladati u ovom periodu, koliko se zapravo tamo, a koliko je sad to već? Pa više od 6 godina. 6 godina, ja sam mislila reći nešto malo manje, ali vrijeme zaista teče. Mi ćemo ti zapravo dati neke zagorske izraze, Dobro. Točnije na kajkavštini, a ti ćeš morati to pročitati i onda zapravo nam prevesti na standardni jezik, što bi otprilike to moglo značiti. Možda nam Marko malo pomogne, a možda i ne. Za početak... Najže. Tavan. Bravo. Auswinkling. Joj, to često sad u izgradnje Marko izgovorio. Kad nije u ravni, je li tako? Da, onda Auswinkling. Kad nije... tako je to? Tako je, da. Dobro. To bi bilo otprilike izvan pravog kuta. To. Ako hoćemo baš službeno, dobro. Knica, pa kad padne noć. Mm-hmm. Mrak, dobro. Ščrba. To je nešto što ti nemaš, evo. Ali imam ja. Ajme veze sa trbuhom. Nije. Sa ščrba. Jo, je to tako kad čujem neku... Da reci još koji puta. Ščrba. Šta bi bilo ščrba? Ja nekad tako probam da zamislim što bi bilo. Na što te asocira? To ću nikad nisi izgovorio. Pa nisam. Ja? Može jesi, ja. To je stvarno stari izraz. Stari, aha. U njegova babica je dosta sa mnom razgovarala. Pa kod babice bi možda i moglo biti koja ščrba, jel? Da, ščrba, stvarno ne znam. Daj od prilike. Ščrba. Nema veze sa grbom nešto, šta? Ne. Nema, to je zapravo rupa u zubu. Bože. Čisto da znaš. Brajde, dobro, brajde. Nije dobar naglasak, brajde. Brajde. To je vinova loza preko, kad se napravi hlad od nje. Tako je, da. Mlečec. To nije mlečenje, nije mlečec. Mlečec. Ja, to svekrova često. Kaj smo radili sa Brankom, nego što je išao? Mlečec. Na roštilju. Pekli smo. Kukuruz! Ona je šećerac, jel to? Pa, jel to se kaže kod vas mlečec? Mlečec, da. Mlečec. Inače, mlečec može biti i maslačak, tako? Aha! Dobro, to je sad. Senokoša? Nije baš taj naglasak, ali... Senokoša, ne. Senokošak. E, zašto je to? Ovo je sa senom, ne. Košenjem, ne. Pa... Nešto, miks. Gdje se to kosi? Na? Na livadi neko. Tako je, livada. Ne, nisam ovo znala dobro. Jedan pljesak za pripitomljenu Zagorku, jel? Dobro. Dobro, gle, za 6 godina nije loše. Bitno je da znaš šta smo rekli, Auswinkling, to znači da ide najža. To je ovoga kad te neko pošalje na najžu, a za ščrbu to ti onako ne treba. Dobro.